Daj mi tvoj čovjek. Nisi se vratio 250.000, nije vratio policiji, a da, mi isto završavamo. Daj mi tvoj čovjek. Katastrofa. Bonus video. Nema šta, to je ono što građani Srbije žele. Ne postoji nije građani na teritoriji Srbije, sem pripadnika Jugoslavijske narodne armije, da nije u neko korisno dobro. Ovo je stvarno što kaže za analizu, kako smo mi uspeli da, što kaže, iskombinujemo naše vlasti i albanske vlasti da rade u punom interesu za albanski interes. To je, što kaže, interesantna činjenica. To su kriminalci koji su oteli nama državu, falsifikovali izbore i to su ljudi koji su se proglasili da su pobedili na izborima. Da, ali evo da stvari malo konkretizujemo drugačije. Ne daj Bože da se ne znam šta desi dolje, da eto, promeni se, da oni uspeju ne znam kakvom pravnom i političkom, neću čak ni da izgovorim. Šta mislimo šta bi se desilo u statusu Srbije? Ne možemo da mislimo ništa kada rezolucija 1244 čvrsto stoji na svojim nogama i tu rezoluciju drži Savet bezbednosti nacije. Mogu biti realno. Da nije toga, tamo bi bila već anarhija, ubijanje i sve svašta. Da nema toga, oni bi ušli. Pa šta je Vučić nego običan kriminalac, da gripaci svi ovi oko njega? Nije običan, baš je profesionalac. Nije običan kriminalac, nego profesionalac. Ko je bre profesionalac? Vučić profesionalni lopov. Vi očigledno niste dobro informičani. Nije lopov kriminalac. Šta da? Gledao sam na YouTube-u prenos iz Skupštine. Ovo je zanimljivo. Moram da mi pošalje, pa će poslije ovaj koji bude objavljivao, ne mora da... Ja ću prvi. Jedan od opozicionara je u Skupštini rekao, gospodine predsjedniče, zašto ne napišete, ne znam tačno, možda notu ili zahtev Rusiji i Kini da stave veto. Tu je kraj priče. Oni stavljaju bez njegovog zahteva. Naš predsjednik je rekao, ja ću to da pošaljem sve. Tako otprilike bilo. Šta vi mislite o tome? A nema tome šta da se misli. On je potpuno izolovao pregovarački proces od te dve velike sile. I njihov integritet je nama jedina garancija. Znači on čak nije, dođe u posetu i Ruskoj federaciji i Kini, ne spomene rezoluciju 1244. Postoji veto, znači, postoji naravno veto, ali mi baštinimo, znači, ovaj opstanak na čistom integritetu te velike sile, te dve velike sile. Ja se samo, znači, ako se stavi veto, tu je kraj priče. Pa mnogo toga nije kraj priče, zapravo što kaže, oni ne mogu da, znači ako Ruska federacija i Kina drže se rezolucije 1244, oni ne mogu biti priznata država. Tako. A šta je veto? Veto je ako bude izglasavana neka nova rezolucija. Te dve države mogu da stave veto? Da. Tako je bilo u Skupštini, to predstavnik opozicije. Ali to, na to očigledno ne utiče Vučić. On bi više najvjerojatnije volio da ne mogu staviti veto. Izjavio će poslati temu. Da. Evo samo da... Ovo je bonus, ovo je bio bonus video, treći. Ništa, kanal Kolibri, sve najbolje, želim vam, eto, prisustvovali ste, postoje 3 dela videa i to je, dragi pratioci, to. Naravno, prostorije ćirilice, kao i uvek. I naš domaćin. Dragi pratioci, šta vam kažem? Kanal na YouTube platformi Kolibri. Bivši kanal Kolibri Kalimero. Sve najbolje. Pa nadam se da će biti opet kao i uvek dovoljan broj pratilaca, pa ću moći da streamujem i bit će kao što je bilo nekada. Inače, pokušat ću naravno da vratim sve videe koji su bili u prošlom kanalu, kojeg su ugasili, zato što nije cenzurisan. Kaže, da sam mogla da snimim, da je on mogla da ima ovu neku
Govorili smo da će, ja sam mislila da će funkcionirati. Čudovno je emisijama tako tipa nema komunikacije između onog koji je kompetentan da postavi pitanje i onog da da odgovor. Jer mi isprimetila da svako moje pitanje nije dao odgovor. Znači, suština priče, znači, tebe God su mnogo pošteni. Suština priče je sledeća. Od 99. godine pa do ove godine su zlikovci, partokrate i lopovi i hoštapleri koji su opljačkali državu Srbiju. Ja neću govoriti o stranom faktoru. Strani faktor je nebitan. Neću govoriti o šiptarima. Njihova težnja, oni su izvršioci radova. Ja želim da se osvrnem na tragediju svog naroda iz dokaza. Mi to moramo da nađemo načina da rešimo. Čekajte. Patrokrate i ono što su oni radili možemo lako da definišemo. Mi imamo dokumenta kojim to dokazuju. I suština priča da se ne pozivamo sada na strani faktor ovaj koji će uvek raditi. Šta je to da vi nemate ni policiju, ni sudstvo, ni izvršnu, ni zakonodavnu vlast? A pritom, ne ova, i prethodna, ista, lopovska, od 99. do ove. Nemoj da, ne ova. Ova je, znači, crna, žuta koalicija, ja hoću da dam dokumenta, vi možete da se složite ili ne. Ja, kao čovek sa tog prostora, dokazujem zločin države Srbije. A ja te molim, a ti nisi pogledala sajt. Znači, ja tebi kažem da u sudskim predmetima u Prištini, Beogradu, Hagu i Strasburu dokazujem zločin partokratije od Čovića, hoštaplera do ovog zadnjeg. Jer su krali pare i služili su samo za svoj zadnji trak. Svi. Govorim svi. Ali ja hoću da vidim rezultat tih sudskih procesa. Rezultat? Da. Pa kadija te tuži, kadija te sudi. Oni biti uhapšeni. Pa zato nemate povratak. Jer mesto da vraćaju ljude, oni su krali pare i to šta rade? Pošalju odavde 800.000 eura, oni operu, pošalju ovde. Zadovolje se njih 5-10. Tako je krenulo od Čovića do ovih zadnjih. I sad kad ovi dođu, evo je u Palati Federacije. Ministarstvo za povratak, koje sam ja nazivao Ministarstvo za povraćanje gađenja. To govorim o povratku. Znači ja nemam veze. Za mene su, vidite, nikada u politici, kao privrednik, ugleda, ja sam imao projekat da zaposlim 50 ljudi u Prištini, ja se vratim. Ja sam sedao 10 godina, niko mi prekidač nije dao. Oni su milijarde pokrali. A ja nisam mogao da odem u Prištini, jer ja idem slobodno. Ali je tamo trebalo uhapsiti i srpske lopove i šiptarske. A oni ne. Neće. Hoće da trguju i da kradu. Prema tome, gocu, ja ću te zamoliti. Pogledaj moje intervjue. Moji intervjui su briljantni. Znači, ja nisam pljuvač udaj. Ja sam čovek koji je hroničar briljantne karijere, briljantne prošlosti i čestitosti. Koji direktno vide... Ja se neću tako hvaliti. A znate zašto? Jer ja to imam prikazano kroz dokumenta i kroz... I ja također imam prikazano, što kaže, iz biografije o mnogih stvarima. Ne može niko da kaže... Samo se neću hvaliti. Pa čekajte, meni niko ne može da kaže da sam lopov, da sam pripadao Miloševićeva ili drugoj strukturi. Također. Dobro, nije to sad između mene i vas. Ja ne shvatam to. Ja shvatam da mi moramo kao hroničari da ne branimo deo sistema. Da li je naš ili nije. Da li je naš ili nije. Znači, ja tvrdim, ja sam spreman, evo, sa tobom da uđemo, ali argumentovano dokazano. Ja te molim da dođeš i da pogledaš sajt sa dokazima. Sa dokazima. A takođe se nudim ovako... Ja mislim da imam vremena da pogledam, neću otvoriti sajt. Ja, pazite ovako. Ne, pazite. To su decenije, znači, nije u pitanju sad. Ja sam nebitan, bitna je istina. Šta je uzročnik tragedije srpskog naroda? Izvinjam se, ako je to pa pitanje. ideš sad. Ako nije, može, pogledajte moj sajt, pogledajte sve, pogledajte moje intervjue. Ja sam nezgodan sabesednik, jer ja govorim istinu. Ja se izvinjam sad dok snimam. Bio sam na Kosovu pred 2 nedelje otprilike i postoji ona crkva koja je jako blizu crkve Đorđe. Ljeveška se valjda zove. Crkva Ljeveška, tako nešto. Dobro.
Samo bih htio da vas pitam, rečeno mi je, to jest mi smo čuli kao turisti, kao posetioci, da ta crkva nema struju i da ima problem sa priključenjem struje sa strane. Hvala vam puno. Kažete mi samo zašto oni ne mogu da dobiju struju, da bi mogli da restauriraju tu crkvu, ona stvarno izgleda onako u mraku, ja sam objavio te videe, izgorela u mraku, izgleda kao zatvor, znači sva je u rešetkama, u armaturi, ono je malo tužno. Vi ste postavili samo jedan deo pitanja. Zašto im ne daju struju da bi popravili crkvu? Sad, imate ministarstvo za povratak, sad je kancelarija za Kosovo i Metohiju. Evo ih u Palati Federacije na stotine. Švalerke, prijatelji, partokratske strukture i milijarde oprano. Znači, danas dok ja i vi razgovaramo, 800.000 evra ide do. A zašto ta crkva ne može Opere dobiti se struju? i prebaci se. Sad vi meni za struju. Nema ni školstva, nema ni povratka, nema ničega. Znači, ti isti su izazvali rat, ti isti su sada se ljube između sebe, tu ista porodica zlikovačka i oni sada hoće da potpišu mir. Izdaju i veliznik. A šta je narod? Narod je kolaterala. Baš nas briga za 200.000 proteranih, jer njima je važno Beograd na vodi, biznis, baka. Oni stvaraju Veliku Albaniju. Država Srbija je stvorila Veliku Albaniju. Smijem da vas pitam nešto, video sam svojim očima, zakon, prodaju zastavice, one zastavice za 100, onako sa postoljem malim, Kosovo, Albanije, nije bitno, i američke zastavice 5 evra košta. Ima da se kupi. Mala zastavica kao što je... Nigde nema srpske zastave. Tražio sam, nisam kao turista da vidim. Pa ne, pazite, vi posmatrate jedan tragičan narod koji je podeljen i dole je podeljen partijski, vidite i sami ovde. Mi moramo međusobno, znači ja nisam došao danas da vama branim nekoga iz partokratskih, japijevskih, kompradorskih, koruptivnih elita, jer njima služi za pljačku. I imamo idealan prostor. Baš nas briga i za Srpsku krajinu, i za Makedoniju, pa ste crkvu dole, baš nas briga za ovo, baš nas briga za Kosovo, baš nas briga za ovo. I zato je nezgodno, znate, sa takim kratkim pitanjima, tu tragediju treba sagledati dubinski, ja se izvinjam, analitički. Kad sam bio dole, gde je ta crkva Svetog Đorđa i Jevaška i tu je bio i obišli smo to, kad smo kao tu, a vidi sad smo turisti, znači odmah se provali, kad sam pitao kako je, sa kiselim osmehom, znači tačno osjetiš, kažu pa dobro je, znaš, dobro je, ali kiseo osmeh, osjeti se to. O čemu se radi tamo dole, stvarno bre? Pazite, vi imate na delu imate klasičan neoliberalni fašizam. Par excellence etničko čišćenje Srba. Par excellence. Sa svim dokazima. Pazite, ja govorim snagom dokaza i dokumenta. Kažete mi, koga se narod, taj običan mali, sitni, boranije narod, koga se više boji? Nema, znate, imate projekat. Znači, projekat stvaranja Velike Albanije. Svi su tužni tamo. Projekat Velike Albanije. Vi, kao faktor koji utiče na to, znači, vi izdvajate sredstva ako bi trebalo da svoj narod podmirite na tom prostoru da bi opstao. Međutim, vi nemate. A pritom se sva sredstva koje se usmeravaju dole, ona se kanališu preko tih partijskih struktura koje su u ovoj godini, u ovoj deceniji. Inače, samo mi kažete, ja vidio sam očima mojim, znači oko 7 sati uveče, šetali smo gradom, oni imaju spomenik, vi to sigurno znate, imaju mali spomenik koji je višlji, znači metar 80-90, debljine negde oko 30 cm, brown, zlatne boje. I to je spomenik koji je u centru, zlatnom bojom su obeleženi gradovi Velike Albanije. I to mi je pokazao pa vi imate granicu koja... Ne, stvarno imaju taj spomenik. Pazite sad. Ne radi se samo o tome. Znači, Velika Albanija je na granici između Kosova i Albanije ne postoji. Nisam smeo da snimim, jer su me čudno gledali. Pod jedan. Pod dva.
dok vi pregovarate sa Tiranom, vi imate dva faktora, znači Priština koja je radikalizovala i Tirana koja ide ka balkanskom nekom savjezu. U suštini, elektroenergetski prenos je odavno objedinjen u Veliku Albaniju. Taj spomenik nije već prekršaj. Kako sme da postoji takav spomenik? Spomenik i to je nebitno. Posle mnogo tih pitanja, zato kažem, Kosme treba sagledati iz svakog ugla, Kosme treba analizirati i tragediju jednog naroda predstaviti u pravom svetu, bez navijanja, bez ičega. Na kraju samo, ja se izvinjam da završimo conclusion, vaše mišljenje, šta će biti na kraju? U dve reči. Izgubimo sve, dobijemo pola, dobijemo sve. Ma ne, pazite, ove pregovore i briselski i ovaj pregovor koji je bio u Beču, i to je u suštini partokratija sada polako predaje kao što je predala sve institucije dole na Kosovo. I sad istorijski trenutak će diktirati dalje šta će se odigravati. To neće zavisiti više od kreatora ovih, sem jedino ako potpišu, a mislim da bi to trebalo, kada bi se ja pitao, ja bih to proglasio okupacijom. I nema problema, okupirali ste, znači okupacija, ne, ja bih to značio da je okupacija. Šta to znači? Šta to znači? Vi ste okupirali, prekidamo razgovore, ali ako vi potpišete da predajete, znači posle, znate šta je okupacija? Vaše je pravo da ga vratite kad hoćete. Vaše, ne. Mi smo trebali da prekinemo razgovor i da proglasimo okupaciju Sovjetske Crkve. Da proglasimo. Mi da smo poštovali rezoluciju 1244 ne bi ušli u situaciju. Čekajte, vi govorite o rezoluciji, ja govorim. Ni bečki razgovori, ni briselski razgovori, ni ovi. Ili je okupirana ova teritorija? Jeste. Ostanite kao što su bili Turci, koliko bude, a će nekada... Nije. Nego? Po rezoluciji 1244 je Kefir doveo svoje snage uz saglasnost Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Nije to isto. Dobro, taj Kumanovski sporazum i on je samo... Znate ko je to da prosite, ko nije ispoštovao? Ja vama zato govorim, potrebno je krenuti od početka do kraja. Ovako, ako se mi zadržavamo na periferne stvari... Mi dok ne pokazamo naše kriminalcije, ne streljamo ih, neće biti mi ovdje. Sve. Ja upravo, jeste vi osetili moj akcent? Znači, nećemo govoriti o stranom faktoru, nećemo govoriti o šiptaru, i se slažemo. Oni su to radili vekovi. Radići i dalje. Da li su šiptari to radili? Jesu. I su oni izvršioci radova? Jesu. Ja sam bio na razgovaru sa šiptarima, oni isto muku muče. Čekajte. Znači, ako se slažemo na ovo, dolazimo onda na šta smo mi kao narod uradili da opstanemo. I, znači, još će biti poteškoće. Šta ćemo mi kao narod? Hoćemo da pljačkamo? Hoćemo mi se da pljačkamo i da se odliče na teritorija i da ostavimo Kad je isteklo te 2 godine, ja nisam obnovio. Znači, izričito nema, Đorđe je dalje stil. Nije tako, ne. Đorđe je tako, on ima takav stil, ne, da može ponovo svi još i tako. Mi smo juče bili na ulici i svađali se sa policijom ispred doma omladine, pošto su ove pederske zastave okačene, nema naše zastave. Bio je prenos. 80.000, više od 80, ja ne znam, bilo 1200, 1300 je bilo u real time-u. Gledalo ljudi, ja sam isto gledao. Ma nemojte, 80.000 pogledalo sve. Opasan video. Otkazuju večeras poslušnost, traže napismeno sve, zavedeno u protokolu, odgovorna lica da se potpiše koje traže sve to. I po kom zakonu? Ne znam, okej, ali gledao sam vas, okej. Jučerašnji video je bio, stream je bio odličan. 1003, ne, Monah Antoni je bio kanal, 1300, od Monah Antoni je bio video, 1200, 1300 je bio u real time-u, znači u toku prenosa, ja sam gledao isto. Mislim da je to rekord, znači to je... 80.000 ljudi
ljudi da dođu sutra, ti koji su gledali. Ne, to se neće desiti. A ne može, a kažem, pazite, 80.000 pogleda, a 1.200 gledalo u filmu. Da, u real time, da. Ko će koliko još pogleda? Ja dobijem u sred. Na kraju su ga blokirali, zamrzao mu se stream i blokirali. I u sred priče, ja dobijem poruku Slađana, volimo vas. Ja ne predstavim ko mi ovo šalje, meni u mraku je otvoren moj komšija, advokat, kaže, sve pratimo, gledamo vas suda. Cijela priča je o tome da mora da bude spontani naredni put. Ja po 10 sati. Po 10 sati. Pa ne treba poneti njima baš Svaki dan, svako malo dobro. Zamisli, da su bila koalicija, nije gaži. Da, odmah sada. Vi morate kupiti u kartu. Ja da. Sada su njega uhapsili, ja sam oslobodno kristo. Ja sam jedan. 5 godine kreću, ali meni šalju sve. Sad je stiglo na javnog tužioca. Sad sam javnog tužioca rekao. Ništa, dragi pratioci, samo još evo da ispratim kolegu. Hvala vam što ste i vi snimali koji je kanal u pitanju, da sada pa moji pratioci mogu vas da pogledaju, tako to. Idemo. TV Gep. I imamo još jedan kanal, pošto nam Gep zatvorili neko vreme, Pa živjeli. S-info. Pa ništa, pratite, eto, to vam je to, ljudi. Krećemo sve od početka i mene su ugasili, jedimo od početka. Mi sad 2 mjeseca smo kanal. A mene su ugasili skroz i obrisali. Nikad dugo bilo. Znači kanal Kolibri, Kalimero, Kolibri, kucajte i to vam je to. Završit ću ovaj video sa naravno Patrijarhom Pavlom. Imaš uživo ili kako? Ne mogu da streamujem, treba mi 50 pratioca da bi... 36 trenutno, treba mi 50 da bi mogao da streamujem u ograničenim. A 1000 mi treba da se vratim opet na noge i onda idemo... Znači ja eto tako, ne znam kako. Ako vam se svida... Nije mi deda, ali uvijek završim video sa njim. Ništa, dragi pratioci, eto, to je to. Odjavljujem se.